Ukoliko ste večita bronza, mislite da zaslužujete Diamond, čekirajte sajt More Legends na kojem možete pronaći najbolje, najsvežije gajdove, roompage-eve, razne načine kako da stignete do visoke divizije, kao i sve ostalo što prati jedan prosječan League of Legends sajt. Sve živo na jedno mesto, potpuno besplatno, a uskoro čak i analiza vaših mečeva kako bi znali kako da što brže i što bolje dođete do Diamonda. Kliknite obavezno na link u opisu videa, čekirajte More Legends i uživajte u videu. Prijatelj kanala, Gramno. Pozdravam ga svima, poštovani dragi ljubitelji League of Legendsa. Evo me posle 200 godina i pokušat ću da demonstriram svoj neverovatni skill u LoL-u koji i dalje posjedujem. Haha, upravo ste naseli, to je bila moja prva praktična šala. Ja nemam skill u LoL-u, ali nema ni ovaj Lee Sin. Da li nema? Ima, nema. I možda stignem oka Kasadina. Kasadin. Hasagi. Kasadin, šta ko to viče Kasadin, ne viče Kasadin, interesantno, Jaco viče Kasadin, a Kasadin ne viče Kasadin, čudno jako, da da pomognem ovom, ne trebamo nikak pomoć, igram novu Akali, verovali li ne, i sad ćemo da imamo šta ona radi, ovo znam, smokescreen, shuriken flip, ovo ne znam šta je, ulti je ono kao skoči, skoči miš, i ovo neki kung fu shurikeni, ajde, liho šurimo shurikenima, kako ste mi vi, šta radite, da li mi dostao LOL, naravno da nije, znam da ne gledate više LOL, boli vas suvo, nećete više da gledate, jedno ti ste igru 800 godina, i evo ja pokušavam ovdje da ubijem ove kripove, Kenja ću non stop i pričat ću, uopšte neću seći ovaj video, jer želim da uradim jedan full gameplay, da imamo koliko to u današnjem tržištu LOL-a možda prođe, da li neko zanimljiv, inovativan, i šalim se, radim sve isto koji pre 7 godina, jer zašto da ne, baš mi se nešto Kenja, nešto sam u fazi Kenjanja, imam neku energiju, nešto mi se vraća, slabo to ide, imam Ari na topu, ovi su se svađali, nisu mogli da odluče ko će na top, i onda Ari ova izvukla deblji kraj, otišla na top i upravo igra protiv lika koji je zaboravio da kupi iteme, da, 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 to vam je demonstracija skilla, ja ću da pobedim, uhuhu, kao backflip i onda shurikeni, ojoj majko mila, šta radim, ojoj majko mila, kako bi baci, pa nema energije smrdljive, nema energije smrdljive, bacim skill, ova nema, charm nema, ovo ćemo ovako, i nadamo se da neće da umremo odmah, nego malo kasnije. Minioni su stigli, Ren ispušao, vratit ću, kupim iteme, i onda ću da iznenadim totalno, jer uopšte već očekivao da će imati iteme, jer ona misli da ja nema iteme, i kad je budem iznenadio, neće znaći šta se desilo. Kupit ćemo ovo, i imamo za ovo, i kome treba još povušeni, šta će nekom povušeni, trinket, i neki žuti, aj dobro, to je to. Ide sad u lane, proću kroz šumu, možda ovu kravicu kao nešto, kao uzem sa ovdje koliko opravi damage-a. Klasičan build, polu AP, polu AD, dobro. Ovo radi samo AD, okej, dešto marka radi the same damage. Paca neki shuriken i... aha! Markira ga nešto i onda kada ga uvi pasiv udari, jel tako, reveal, ajde, hoćemo ovako da ima da nema tu neki vardova. Ali verovatno nima, ima tu ward, aj uzit ću ward, želim da uzme ovaj ward, baš ga jako želim. I Ari neće moći ništa da mi uradi povodom toga, ali će imati ogroman wave koji će da ispuša vamo i ja ću morati da uzem ovu rutu drugačiju. Jel ona se povukla? Jeste, kako je glupa ispala, mogla da me traži, tu imala je level prednosti, ali LOL igrači su obično malo glupava bića i onda ne znaju baš uvijek šta treba se radi. Pokušat ću ovdje da uzem što više kripova, ako svemu su uzeti, neću uzeti nijednog. I tako je, nijednog nisam uzeo, veliki sam kralj i car farmovanja i igranja na top lane-u. Prvi put igram ovo Akali, nikad nisam igrao, nema pojma šta radi i da li je zanimljivija. Ali po svemu su uzeti, pošto nikad mi se ne svidi nijedan rework. Mada ovo jako lijepo izgleda, moram da priznam. Ovo je jako lijepo izgleda, ne znam da hejtujem Riot-e. Riot-e, oprosti, izvini, ovaj prelepo izgleda. Pazi moj skin, brate, koliko lijepo izgledam. Malo mi se ne vidi dupe od ove torbe i onda bi bio srećni, ali pošto... op, ili može ovaj šurik nešto? Ouhuhu, no još smo bacili neke zli mađije. Neke zli mađije, sad mi se nešto oružje aktiviralo, ne znam šta se to desilo. Možda bi trebalo malo lepše da čuvamo ovu energiju. Ja mogu da krenem na Ari sad, jer ona misli da nema ništa što može mene nešto ozbiljnije da ugrozi. Tako je, pogotovo sad nema. Tako da ja mogu da je bijem, ali ona se čuva i bega i beži i zna da ja to ne mogu, ali ona kad dobije 6 i bit će možda i jača. Tako da ću ja čekam do tada. Probat ću jednu samo da je kao botnem ovim. Uuu, ovo sam je lepo uradio. Ću ovo pogoditi, neće šteta. Znači kad je pogodi neki skill, onda ja nju kao markiram i to je to kao. Ovo ima lep cooldown, ali... oho, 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 oho. Ja znaš gde sam? Nemaš pojma, a? Aaaa, kako sam te samario. Pogađaj, bravo, odlično. Okej, idemo dalje, ne znam šta rade moji saigrači, ne znam gde su stigli džangleri, da li će uskoro pojaviti, imam top lane-u, ali što znam da Ari nema mane. I sve i da dođu džangleri, ja ću moći da pobegnem sa svojim smoke screenom, bacit ću i dim
I neće znati gde se nalazi. Oho, oho, op, op, op. Dobro, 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 okej, okej. Samo da uzmem malo kripova, baš sa loše farmam, nekako baš sam odličan farmer. Farm simulator 2007, op, op, dobro. Ovo, okej. Uspeo sam dva puta da je pogodim, vrlo sam srećan i zadovoljan. I sad mi pokazuje nešto, a ovog sam pogodio šurikenom, ipak ne ari, dobro. Jel mi dalo onaj biskvit, nije mi dalo biskvit, šteta, treba mi malo helta da mi se vrati, onda mi možda čak i mogo da ugrije, onako dobije 6 i ona možda krene na mene i možda me traži i moj smoke screen neće uopšte pomoći protiv nje, jer se spelovi lepiti, ali ja sam dobio pre 6. level. Ovo sam lepo uradio, ali mislim da posle toga ne mogu ništa, tako da ću napraviti pametan potez, povući se nazad i onda otići, vidi ovo, uđi uš bun, bre, šta je ovo, ma traži, ne traži me, traži, hoćeš da probaš da me nađeš? Neće, ja bih mogao možda da odem neki drugi lane pa tamo da probam da pronađem nešto, znači ću da me healuje. Imam još 200 zlata, što znači da ću kupiti još jedan ward i idem na mid lane. No kako ste vi, šta ima kod vas? Vratno ima neki fanova koji nažalost nisu više među nama, jer jednostavno ja toliko dugo snijem ovaj League of Legends da može svašta se dogodi, ali nema veze, bitno smo tu, bitno smo srećni, radosni. Moj tim upravo ubija Velkoza koji nije umro i verovatno neće ni umreti, evo uspeli su da gubi, odličan heal za Lucian koji bega predeše, eš jako spora, ne vjerujem da će izbega stigne, oće, boga mi oni ostao se bije tu, nije napravio dovoljno štete, ohoho, vidio, vidio, ohoho, da ću uspjeti, da ću uspjeti, molim te da uspijem, molim te da uspijem, molim te da uspijem, molim te da uspijem. Fuck, fuck, nisam dobio shutdown, fuck! Ali dobra, ajde nema veze, nema veze. Skočio sam preko zida, sad znamo bar da on možda skače preko zida. Šta? Two dashes? Šta? Ovo sad ne može stalno se koristiti ono kao malo, pa opet ja skočim, udarim. Znači dva dasha dobijam i trebao sam da iskoristim i drugi put. Aha, ovaj kao prvi stanuje, jel da? Okej, sad sam kao skonto nešto, ali to postoje ništa nisam skonto. Tako da ništa probat ćemo ponovo. Ao kao, pogodim ga i onda ponovo se približim njemu. Aha. Ajmo kao sam malo počeo kapiram, aha, oho, aha, možemo da bacimo ovu maglu i onda joj priđemo iz kraja, iz prikrajka. Ali ja sam pretrpao baš puno štete i ne bi ja da se bijem tu s tim fajtom. Dešu do mark targeta, aha, on markira metu i onda kao mogu da dešujem, dobro, dobro, to sam skonto. Ja se kao malo healujem ovim abilitima, tako da ću tako i da ih koristim, kao malo ću da se ohealujem, ovako. Ovo sam failovao, dobro, ću imati energije za Q. Hoću, dobro, bravo. Lepo, lepo. Ovi se opet vamo biju, ja ću krenuti, ali vratno ću stići kasno i neću moći ništa da uradim, nemam ni ulti. Au, a su ovi low, kako bi lepo završio. Sad Šako samo treba da baci jedne. Je li tako Šako? Jeste, bacio ga je. Ali poslije toga će da ripne. Ja sam sad tu, ali ne verujem da nešto mogu da uradim. Stiću jedan war, čisto dobijem neke informacije, ali Lee Sin ovde nije. Bacio jedan ovde, dobijem neke informacije, nike informacije nisam dobio, ništa ne mogu tu da uradim. Malo sam izostavio far na top lane-u, prvo ću ovdje uradim. Prijem neke lepe štete, ali dobro. Ovo prodire kroz sve, to mi se sviđa. Finog damage-a sam napravio, uzet ću i ovo, što da ne, što da ne. Imat ću nekih 1000 zlata i moću da potrošim za shopping neki, napravit ću shopping spree. Šta sad dešava? Ništa, bacam tu neki. Baš je boring game kad ne znaš gdje igraš, brate. Onda ti je sve dosadno i smor. Ali ovi moji ginu, brate, kao ništa. Ništa, oni su već 10 puta roknuli, ja ništa. 0-0-0, sve neke nule, brate. Ništa pametno nisam uradio. Sad ne znam koje bi mi čizme bile najbolje. Evo ove bi mi bile najbolje, te ću je da uzmem. Idem sad na Arianu. Sad opravo kako ovo, znači, prvi... Micro stunning je dili 120 physical damage, a second ne executing dili ovaj pravi magic damage na missing health, znači ovo je za execute, aha, znači prvi me gauge-ujem i onda čekam koliko imam vremena između, ne piše, koliko glupo ovo, ništa neće mi piše, ali probat ću s ovim da je gauge-ujem i onda ovo par puta i onda ova magla i to je to, aj promo. Izgleda ništa od toga, loš sam probao. Probat ću da uzim moje creepove i to ću uspjeti, da li će mi se energija napuniti na vreme, kao vidim se nešto puni. Nemam ward, što morat ću očekati da se ona peli prikaže i onda ću probati nešto da uradim. Sreća pa Lee Sin dolazi na top, inače bi ja već bio 0.17, ali dobro, za sad ide okej. Ajde imamo šta će dalje se dogodi, kako mogu da se izvučem iz ove zle situacije, Ariana je pobegla ovde. Ja bi možda mogu da uradim Rift Heralda sam, ali ne želim to da radim jer ću ga poduvam, vidi ja nemam nike wardove, ali ću uzeti ovaj ward i stavit ću ga ovde ovako. Ohohoho, vidi, vidi, ko je to meni ostavio ward, ajde ima šta će se dogodi, tu 9-9, trenutno na tabeli, ja nikako ne pomažem, farm je užasan, malo vodim ispred ove Ariane, oho, oho.
O, op, op! Sam uspeo, jesam. Sam da mi neko ne iskoči, nemoj da mi iskočiš, please, nemoj da mi iskočiš. Mogu sam iskoristim onu maglu, to jest mogu. Ne healuje me magla, ne. Sad da li će doći neko da me kolje ili neće, mislim da ne verujem da hoće. Deli slina, mrtav je odlično, to, kakav outplay, kakav si outplay, skonto sam, samo ima veliki delay između ovih spellova, tako da mislim da ću uleteti mnogo ranije, ali na kraju nisam uleteo dovoljno rano. I uspeo sam ipak da ubijem, da executam ovu Arianu i uspeo sam to da uradim i sad ćemo da vidimo kada ćemo uzeti ove kripove. Oćemo, a bamba odmah recall, maximum Q, ne znam zašto, ali mi deluje nekako lepo. I prvi kill za mene, nula kill za njih i ostvaruje moj tim prednost samo zato što sam ja uzao taj kill na topu, ali evo bili su u velkozu. I sad ću da vidim šta će ovi itemi da mi donesu, verovatno želim da napravim ovaj gunblade. Malo lifesteala nije na izmet, ovo pardon, kad ću mene izmet odmet. I šta mogu sad da uradim, kakvu prednost mogu da napravim, mogu da odem i da radim tog Rift Heralda zajedno sa svojim žaglerom Šakaloneom. Vidiš što ona nosi kao ta koplja, hoće nešto da se bode, ali je li ovo bug visual ili kako ovako drži ovu, zašto nema tu, je nasloni na ruku? Da li ovo nasloni na ruku, izgleda jeste. Druže, ajde radimo ovo sranje bre, tu sam. Hoćeš da gankuješ? Dobro, tu sam i ja, ajde. Ej, jebi ga. Sad ću vam vratno da ga popušim, ali Šakalone, neće, odličan dodge Šakalonea, da može nekog da slowuje, izgleda da ne može, ja mislim da je Arianna bolja meta ovde, pričamo lepe štete njoj, a i na kraju ništa, ipak je bilo bolje da smo tukli Heralda, jel to je bilo siguran Herald za nas, ovako nismo dobili ništa, u šta je ovo nešto ispada iz lola, šta se dešava, lol propo, op, ovo sam uspio da uzem kao neki kripova tu malo, i op, dobro, sad je Lislina u nevolji ovde, sastavila su ih dvojica, ali mislim da ne mogu ništa da im urade, i to neće biti, o, nešto puca, šta puca, kakvi windovi, šta je o, nešto se lol meša s OBS-om, neke čujem, neke komande, Šakalone moj, dođi gore da ubijemo ovo zlo od Arianne. Hoćeš da dođeš, čupavo, boga mi, bogodila me lepo, ja bi sad trebao se malo da nahilujem ponovno, da se bijem ponovo s njom. Ona će krenuti agresivo. Upašće u nevolju, upašće u nevolju, ne može mi ništa, upašće u nevolju. Au, kakav sick outplay, kakav sick outplay bro. Još šta sam im uradio, sad ovo kasadina. Ja bi samo volio da pogodim jednom shurikenima. O, ovaj ulti ako me bude gađao, deš. O, ništa ne mogu tu, ništa ne mogu tu, da li će me dalje tražiti, vjerojatno hoće, ali me pronaći, neće, nisam mogu ništa, sorry, love HP bros, ovo će me traži, ali ne može da me nađe, možda mi ga duva, stigo je trash, svemoćni trash, da li će on probati da se bije s nekim tu 1-1, pa ako ja mogu možda uleti, ali ne mogu, uzao sam 1 assist i mislim da je to najviše sam mogu da izvučim iz ove situacije, bio sam low HP, Arianna je imala jednostavno više damage, više štete pravila i uspela da me rokne, ali sada mladi trash brani kulo, silne horde mini, ali ne može ništa tu da uradi, treba samo da ih malo namami, da nastavi da ga vijeju i onda ja da stignem i da, uu ma kakvi, neću da stižem i ja po kripove ovamo. Ovi pritiskaju ovaj lane, srušili su nam već 2 tureta, vode 2:1 turetima, ja tu ne mogu da uradim ništa. Ovaj je napo tu, ali sam je napo kao glupson, ja sam kao pingovo i zeznuo sam ga i na kraju sam otišao po minione, jer ovo je siguran gol, gledaj ovo kako idu. Idu goldi, op, ide gold po gold, i ja ću ovdje dobiti gupalo, vukalo golda ko za 1 kill, a nisam uzo kill. U, ovo, svojim bi se tuko, ali ne, mogu da se bijem i dalje. E, sad možda mogu da stignem, ali ne, multi, jao, da li ću stići, da li ću ubiti ili ću uteći. Ovo kad pukne, au, ovo je lepo, sad će ovu Ash da roka, i sad ja mogu možda, au, ne, tu je Arianna, fuck. Viš ti što oni prave, ove štete, vrate, ja tu sam sad ništa ne mogu, probat ću ovako da se izvučem nešto kao. Fuck. Ništa nisam mogao da uradim. Slabo se healujem, iako imam i life stealove i spell stealove. Ne! Ne! Zaboravio sam ulti! Fuck! Kako se glup! Ali niko nije došao do ovih mojih saigrača. Više oni se biju 3-5. Umjesto, dobro, jebio se 2-2. Nema timske sinergije, nema timskog duha, nema nikako zajedno da igramo. Kad imate šaka, on ide stalno sam, ja vidite, sad je on uleteo sam, ja ću dobiti ovog suporta.
I to će vratno i uraditi, a support se ne da, support se bori, bije, vidi šta mu radi support i gledaj sad kako će Šako da ga poduva, ga popuši totalno. To je to, morate da igrate kao tim, kao tandem, svi igraju support, ja umro 8 puta, majko mila što se odešava. I onda kaže zašto ne igraš LOL, jer ovo je tako dobra i zanimljiva igra, brate, ono daš prošlo 10 godina, ti dalje igraš LOL, ljudi sve gori i gori, znači koliko su ljudi bolje igrali u trećoj sezoni, znači i ovi sad neće predaje u 15. minutu, to nije bilo, nije bilo predaje do 20. minuta, kaka predaja, bre, možeš se boriš da se biješ, da se braniš, oni su već demoralisani, nafidali ko kreteni, neće više ništa da rade, ali ne veze, mi igramo novo Kali, mi dominiramo, mi smo dobri, umrli smo jednostavno, zašto smo glupi, ali mogli smo možda da uzmemo još killova, da nije bilo tamo dvojice igrača i da ovaj još nije nafidan, ima 5 killova, majko mila. Kasadina begamo, s njim se ne bijemo, Arianu bijemo, Lislinu bijemo i Ash eventualno isto ću da bijem, mogu kad ću da uzmem. Zašto da ne? I evo ga, Slina tu pokušao nešto da uradi. Ajde ja probam da uradim ja nešto, ajde probam, samo ovaj spell je mako jako debilan. On je ono kao zadu, uđeš i letiš, izletiš. Da li mogu nešto da uradim ja? Ova me je čarmovala, Lislina je pala. Sad nas je 5 na 4, da li može neko duoti nešto? Ja ne znam kako sam izgubio volki HP. To je malo onako. Au, koliko prave damage-a, majko mila. Ovim spellovima. Oho, oho. Će pasti neko tu, neće, ja spočiti ovaj ward. Au, mi smo srušili ovaj inhibitor, to jest ovaj turret, tako da nam nešto ne znači puno boravljenje ovde. Ovom ništa ne možemo, možda ga dunemo samo kad ga vidimo. Da li nas trojica može dobije fight protiv njih dvojice, evo stiže šakalone, ali neće tu ništa on uraditi. Ja kad bi mogao da uletim na jednog ovako, i sam bi uleteo, jel mogu da ne mogu, nisam. A i umro bi tako da ništa ne mogu tu uradim. Daj probao pustimo šaka nekog, oho evo ga, sad je naša prilika, sad je naša šansa, možda sad možemo nešto. Fuck. Moram ulti da bacim, dobro. Ne znam što traje ovaj stan ovoliko. Imam još malu priliku za ulti i ništa. Na kraju samo sam executo minione. Dobio sam dva asista, što je okej skroz. Ovaj shuriken je baš debil, onako. Moraš da budeš u čoveku da bi ga pogodio, da bi se vezu za njega, što bi je malo žao i jadno. Ja može? Okolo neko da se dođe, ne može. Ništa, ješ, pušuje top, idem da učistim te kripove. Bacu jedan ward ovde, čisto da znam kad ko gde ide. I ova krabica je tu, neko je trebao da ubije da imamo vision nad Heraldom, mogli smo da uzmemo Heralda još odmah u 10. minutu. Druže, beži, sad će onda umre, ovaj stoji na wardu. Ash dobro nije tu, čini mi se da se vratila, što će meni kupiti malo vremena da se farmam ovde. Ova energija se baš sporo puni, to me malo iritira i iritira me ovaj shuriken. Malo, ohoho, vidi ga, ovaj dolazi samo da ukrade buff, tako da se ja neću tu zezati sa njim, njih je 2 na 1, mislim da će ga ubiti lagano. Osim, ovu stižu sad četvorice, ja ću morat da begam i begat ću kroz top lane, ovo neka sad ini na mene, ne prestini me juriš, prestini me vijaš, molim te nemoj ići na mene, dobra niješ na mene. Ovi crkavaju ovde, da sam ja bio tu ništa ne bi mogo da uradim, ovi samo beže, ovaj hukuje, ne znam što hukuje, ali ajde. I evo sad sam tu, završit ću ovaj prvi item, to će biti first item u mojoj kolekciji i idem na top gde je još moji saigrača stradalo, umiru ko muve, ovu Ash bi volao da roknem. Ovi pokušaju ovdje da će ovo pasti, hoće, čini mi se, pada, ne pade, o brate, ništa niste uradili, ovaj heal na kraju, ja sad nemam ulti, ne vredi mi da ulećem, oni sad znaju gde smo, tako da se ja povući nazad, još jedan poziv za surrender, još jedan odbitak surrendera, si tu, kakav lep shutdown, kakav lep shutdown, sad je tu šakalone, on mora prvi da engage-uje i da izbacaju spellove na njega, ako to ne urade, ja nemam neke velike šanse da se bijem ovde, neko me vratno čeka u žbunu. Uspio sam napravim štete, aj molim te ubika sadjena, molim te ubika sadjena, molim te. Kako je bilo lepo da smo dobili taj shutdown, zezno me mislio je da izađe neko manje opasan, međutim, izašao je Kasadin koji jede živu decu, gledajte ovo. Lik je ceo i po item ispred mene, ništa mu ne mogu, ovi su ga nafidali ko blesavi, ja za to vreme ništa nisam radio, kao sam nešto farmo na topu, imam neki više kao kripova, imam čak najviše farma u igri, ali ništa to ne znači. Ubili su još jednog od mojih saigrača, turete smo sve izgubili, moram ići na bot lane da srušim ovaj turet, to bi mi bila šansa neka. Nije lepo i zanimljivo igrati Ligu Legendi kad ne igrate sa prijateljima koji neće umreti 8-7 i gde je onaj šakalo, ovaj 10 puta, majko mila, 30 puta su umrli za 20 minuta, znači 2 puta umru po minutu, ne mogu da, viš šta je ovo kripova, niko ovo ne uzima, aj probat ću ja što pre da uzmem.
Da, opa, op, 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 op. Šta je, on ima energije, mrtve, ne mogu da faram kripove, šta se ovo dešava bre? Šta se ovo bre dešava? Ni kripove, nisam ustao, vidog, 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 vidog! Tačno je znao gde sam udario na sredinu, sisa mala, juri me stalno, zna da vredim najviše zlata, ove ostale ne želi, a pravi nenormalno puno damage-a, gledaj ti ovo, Rift Walk, 500, Force Pulse, jo, razvalio me, ništa mu ne mogu, nemam nekog rezista, nemam ni zonju. Evo, ubijaju sad na midu, šteta što moram ovakve partije da snimam i ovako, ono kao vidi, ovaj nema pojma, ništa nije uradio, a ja bukvalno dok sam bio, dok sam vodio na top lane, ovi moji su umrli 20 puta, brate, znači to vam je danas Liga Legendi, umiranje svaki minut, stalno se biješ, ne farmaš, ja sam očajan farmer, a vidi, imam više bukvalno od svih drugih, a ništa nešto specijalno nisam uradio, tako da, jednostavno, danas podmladak igra League of Legends, samo klinci, nema više one stare ekipe koji se trudili, cimali, učili, gledali lo lekcije, ovi klinjoberi samo dođu, mlate se, izmlate se, igraju do 10. minuta i kažu, taj obre, neću više da igram, sranje bre, igra report, i naravno onda stisnu Q again, i to uglavnom bude to, da mogu nešto da uradim ovde, da li imam neki gap close, nemam nikak, verovatno, ovo ne vredi da jurim, ću da crknem ako nastim da jurim. Neko je tu isko... Šako? Može Šako da stigne, on je nevidljiv. Dobro, može. Da li će neko njega da juri? Uuu, double kill je uzo, bravo majstore, svaka čast. Ja već nemam pola healtha, samo sam jurio malo za nekim. Idem botlane taj dispušam da uzmemo tu kulu. Nije još sve izgubljeno, mi možemo lako da dobijemo ovaj game, ali teamfight nam je džubre, brate. Oni nas lome u svakom teamfightu, tako da... To nam je veliki problem, Ashe može lako da umre ako ja sastavim, ali ove ostale koji begaju ne mogu ništa, recimo Ahri, ne mogu ništa Kasadinu. Ahri sam uspeo jednom da nadmudrim, ali čisto na ono, na iskustvo. Na iskustvo neigranja, a Kali jer je sad prvi put igram, tako da... Ali ajde, bit će valjda okej, nije bitno, treba se dobro zabaviti, nije bitno pobediti. Čak i ako nafidate, a vidite, ovaj tu kao izaziva ovog mog džanglera, ja ću za to vreme, nadam se da ću uzeti ovaj turret, jer mislim da sam sam ovde. I to je bila velika pobjeda za moj tim, ako bi ja uzeo ovaj turret, jer bi dobili tu zlata. I evo, evo, bliži se turret, samo da se pazi, je Q da uzeo ove kripove, ajde. O, energija se puni 200 godina. Da se dobija brže energije kad se udara, izgleda da. Aha, Kasadin je tamo, trebao bi da ga jurim, da ga stignem, ali neko bi prej voleo ovo zlato da stignem. I evo sad idem, izlazim. Ohohohoho. Lep ulti, ali nikog nije udario. Ovo, jesam ja ovdje sad u problemima? Nisam, jesam. Jedan kill sam uzao. Zašto ne mogu da se vežem ponovo? Ne, falilo mi je malo za Q, ali ne bi napravio dovoljno damage-a. Ovo je uzo kvadru lik, iskido nas je skroz nafidan i ko zver ima 20 kilova. Ali dobro sam se pokazao ovdje, brat, uzao sam 2 kila. Uopšte nisam loš bio i Q da sam bacio, ne znam da bi ga mogu ubiti, ne bi. Pravim 250 damage-a, on imao 350 health-a, tako da ništa mu ne bi mogu uraditi. Koliko sad ima health-a? Ma ima preko 400, da. Tako da malo mi je falilo da onaj zmaj me nije udario, da me je udario zmaj jednom. Cloud Drake, jeste, tih 100 damage-a mi je tako dalo dovoljno vremena, bacim jedan Q, možda jedan basic attack. Evo, uspeli su da ga ubiju, dobro je, ali ja nisam dobio assist. Jo, gledaj, teleport, sad će se biju. Pazi, veliko se teleport, ubijte ga, bre, hoće se bežati. Jo, ovi pušuju, ruši inhibitore. Pazi, ovi promaši hook, ovaj stoji u mestu, lik i puca. Majko, milo, ose, Ashe healuje, više nek stoji prave damage-a. Znači, sad će Ashe da i poslaže, tu ništa neće uraditi. Šteta, šteta, mislim da sam mogao više u ovoj partiji, mislim da sam mogao demonstriram više skilla, više znanja, ali na kraju, jednostavno, moji saigrači igraju Aram i kada vi dođete u lane, a vaš protivnik ima 30 killova, kao što je ovaj Kasadin, ne možete vi tu ništa da uradite, nažalost, tako da, 4-4 u partiji u kojoj moj tim žestoko gubi, uzeli smo dva tureta od kojih sam ja uzeo jedan, nije tako strašno, moglo je biti i gore, ali šta da se radi. To je Liga, to su legende, sve su ovo jedne legende, jel' tako? Sad ću ja probati tu da uzem neki kill, mada možda bi bolje bilo da se farmam. A Kali vidim ja ovdje jako malo kuburi sa healthom, znači trebalo bi je healtha u buildu, da imamo kako oni predlažu, što oni predlažu, oni predlažu samo ability powere. I to tako da neće to baš tako dobro se završiti, treba tu i healtha nekog da se builduje. Meni je žao što je to tako, ali ajde vidimo. Oho, oho! Oho, jel mogu ja nekog da stignem? Ja sam, nemam nikakav gap close, to me ono zeza. Mogu da bacim ulti. Ovog ovdje želim da uzmem, momka. Oho, uspeo sam, uspeo sam, uspeo sam. B,
bravo, ona je uzela tripla i možemo barona da uzemo, ne možemo ništa da uzemo. Mi smo napravili ace, nismo, ace je živa. Ja ne vidim gde, ali vjerojatno pušuje bot lane. Tako da ja ništa ovdje sad ne mogu da uradim. Bacit ću ovaj vision, čisto da znam gde, ko, šta, ali ništa nisam dobio. Ovo sam jako fight lepo radio, čekao sam kad sad je napravio sam uz low damage-a. I na kraju, eto, iako gubimo dva inhibitora, ja nisam baš toliko loš i jadan. Kao što ste to vi prepostavljali, kao SM feeder, nema pojma kakav bronza, ovo ono. A ja tu borim se, dajem sve od sebe. Moram solo diskerujem game. Jer ovi moji umiru, ja koliko je 14 puta umro. Brate, umro si pola smrti našeg tima, znači ne znam kako to dozvoliš sebi, ali ono. Ne znam što mi stavljali svakim bronzama. Vrati sam ja u dubini duše bronza, ali dobro, nema veze, bit će to bolje. Biće bolje kad ovaj, izađe nova igra koju Riot Games pravi, ona tuča 1-1, tako da to će biti mnogo zanimljivije. Ajde, imam šta je ovdje sad, branimo se, ništa ne možemo da uradimo, oni će da urade i zmaje su evo upravo uradili. Uradit će i barona, mi nema čak ni ward 1 van naše baze, osim mog samog usamljenog warda. Tako da ima umre 14 puta, ne warduješ, a imaš ward iteme. Kasadin sada se bori ovdje protiv Shaco, da li će Shaco napraviti neke štete? Mislim da neće apsolutno nikakve. I neko mi se čini da moji spellovi prave sve manje damage-a creepovima. Sad će neko ovdje da umre. Vidimo ko će to biti, da će to biti Luxiana mlada ili neko drugi. Vamo ovi pucaju sa zidova, bacaju te spelove, ne dobijem da dišemo. Pritiskaju nas u bazu i bi treba da se povučemo ispod ovih tureta i ovdje da se bijemo jer tamo nemamo šta da tražimo, a tamo će upravo ići moj tim da se bije. Tako da ovaj treba očekivati neki fight upravo tu gdje sad oni stoje. Sad će treš da engage-uje, bravo majstore. Tačno si startao fight tamo gdje oni to žele. I ogledamo veliki damage na Kasadinu, čekam njih da uđu u bazu. E, ovo je možda prilike za mene. Jedan kill za mene, odlično. Oh, fuck, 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 fuck. Ne, joj me uotio u zlo, ali dobro je stradao. Nažal mi je što nisam mogu Lislinu da ovu dubijem, mogo bi da ga dobijem u duelu, ali me ovaj totalno spržio. Pazi, ovo, bam, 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 damage je strašni. Lislin mi je bacio Sonic Wave, rezonitih strani, napravio mi čak 600 damage, on ide na full damage build, ali on truba, nema neke velike štete koje pravi, ne bi mogo mnogo da me ugrozi, ali jednostavno kad... Je tu, kad su tu kripovi, kad su tu ostale stvari koje utiču na vas, nemate tu mnogo šta da tražite. Ja bih trebao kupiti neku healta kao prvo. A ovo bi mi bio dobar item, ako ga uspijem izgraditi, ali evo, probat ćemo. Mada da li on ima isti pasiv kao i ovaj, mislim da nema ovaj kao ni skok, active firebolt, da. Active lightning bolt. Da li mogu da bacam je lightning i firebolt? Share with other hextech item, znači da sam ovo upravo lugu pokupio, aj vratit ćemo to. Ono... Ovo je kraj, a? Završili su ovaj game, šteta. Završi su ovaj veličasti game, ja sam mislio će biti mnogo zanimljivije, mnogo zabavnije. Prvi put sam igrao Akali, nadao sam se nekoj sreći i radosti. Međutim, ništa na kraju, nisam izvukao. Kome da dam honore? Evo, ne znam, majke mi, Lux imala par dobrih ulti, ali su svi nafidali ko kretenčine, znači. Daći on Shaco, ajde, pokušavao je par puta i da gankuje. Možda i nije toliko puno na Fido, koliko ima 8-11, znači pazi, ja umro 5 puta, prvi posle mene Lucian koji ima pozitivan skor, ovaj umre 11 puta, 11, 15 puta, nemaš ti tu ništa da tražiš kad toliko fiduju ljudi, B plus za mene, nisam se pokazao kao najbolja Kali, ali mislim da sam bio prilično solidan s obzirom da sam igrao prvi put i eto, prvi puta Kali, možda ne i zadnji put, dao sam sve od sebe, izgubio sam. Lajkujte mi video, potržite sajt More Legends koji se nalazi u opisu videa i probajte naći neki guide za Kali kao što sam ja to trebao da uradim i da pogledam. Eto sad mi palo na pamet, skoro sam zaboravio. Za sljedeći video obavezno hoću. Hvala vam puno, vidimo se sljedeći put. Hvala i ćao.